Ćao drugari, tata mi je juče kupio raketu! Mnogo sam bio srećan. I izašao sam napolje iz bašte da provozam raketu. Ne možete da verujete kako je ta raketa brza i koliko ide visoko. I uđem ja u raketu, upalim je i dam gas i ona i stane. Ja pogledam kroz prozor, kada je to me u svemiru! Neverovatno, oko mene planete, zvezde, vidim nešto vruće, a ono sunce tu pored. Šta sad da radim, nemam više goriva. Krenem da zovem tatu i setim se da nema mobilni. Ali čekaj, stani, raketa ima svemirski telefon. Uzmem ja svemirski telefon i pozovem spasioce. Čekao sam 30 minuta, mnogo mi je bilo dosadno. Pogledam kroz prozor i primetim da dolaze spasioci! Mnogo sam bio radostan i srećan. Ali to su bili lažni spasioci. Hteli su da mi ukradu raketu! Ali ovoga puta imao sam sreće. Baš u momentu kada su hteli da mi ukradu raketu, naišla je svemirska policija. Mnogo su bili fini i ljubazni. Spasili su me i odvezli su mene i raketu kući u moju baštu. Kada sam došao u moju baštu, mnogo sam bio srećan što sam u mojoj bašti. Tako da sljedeći put kada dobijete raketu na poklon, pazite kako je vozite. Drugari moji, vidimo se. Nadam se da vam se svidjela moja Ligu priča. Ako jeste, kliknite subscribe, pa se vidimo u novim avanturama. Ćao! Ćao drugari, kliknite ovdje da bi pratili nove Ligu pesme. Pratite nas i na Facebooku, jer uskoro izlaze Ligu priče i najzanimljivije Ligu igračke. Vidimo se!